Gospodine direktore, u skladu sa odlukom resornog ministarstva se pomogne domovima zdravlja u Srbiji kao i opštim bolnicama, ovde konkretno reč je o domu zdravlja i radovima koji se odvijaju. Ambulanta Tigar, tamo su počeli radovi, pa evo da čujemo kako to sada ide. Pa evo ono što mogu da kažem sa zadovoljstvom, konačno je pokrenuti ovaj projekat koji je najavljivan još krajem prošle godine, zahvaljujući sredstvima koje je obezbedilo Ministarstvo zdravlja Republike Srbije direktno iz budžeta, iz budžetske rezerve. Pirotski dom zdravlja je ušao u projekat rekonstrukcije svojih objekata i nama su još početkom godine opredeljena sredstva u visini od 2,5 miliona za rekonstrukciju naših objekata. Mi smo aplicirali sa jednim idejnim projektom koji obezbeđuje rekonstrukciju ambulante u Tigru. To je jedini objekat doma zdravlja u Pirotu koji je ostao nerekonstruisan u prethodnom periodu, tako da je ovo bila idealna prilika da se i ovaj objekat privede nameni, odnosno da se stvore bolji uslovi kako za rad zdravstvenih radnika, tako i za same pacijente koji zdravstvenu zaštitu ostvaruju u ovoj ambulanti. Sam objekat dugi niz godina nije rekonstruisan i ovo je, opet ponavljam, pravi trenutak. Nadam se da će dodatne napore uložiti i Tigar AD, koji je vlasnik ovog objekta, na sređivanju onog prilaznog puta samoj ambulanti, obzirom da su uslovi u tom pogledu dosta loši, odnosno atmosferske padavine prave problem, ali tu su već evo neko vreme se i na tu temu obavljaju razgovori između Tigra AD i doma zdravlja i iskreno se nadam da će paralelno s ovim radovima na rekonstrukciji samog objekta i ovaj problem biti rešen. U okviru ovog projekta, moram i to da naglasim, obavit će se i delom rekonstrukcija ambulante u Tijabari, jer je i ova ambulanta ušla u ovaj projekat rekonstrukcije. Vi znate da je prošle godine rađeno nešto na toj ambulanti i oko grejanja i oko stolarije. Ostalo je krečenje unutrašnjosti i farbanje ovog objekta, a nadam se da ćemo u narednom periodu u okviru projekta energetske efikasnosti moći i da zaokružimo priču vezanu za energetsku efikasnost i zaštitu životne sredine, da ovaj objekat dobije možda i jedan od prvih u Pirotu taj energetski zeleni pasoš. Ali o tome ćemo pričati kasnije. Meni je drago, opet ponavljam, da ćemo sa ovim radovima koji se trenutno obavljaju u Tigru, a nastavit će se i u Tijabari, zaokružit ćemo sa ovim kompletnu rekonstrukciju svih objekata Doma zdravlja Pirot, a nadalje ćemo svakako imati tu obavezu da kroz investiciono održavanje i zadržimo ovaj nivo tehničke opremljenosti ovih naših objekata. Da li možemo samo da kažemo prema vašim očekivanjima kad se može dogoditi da sve to bude završeno? Konkretno za ovu ambulantu? Vidite, konkretno kod ovog projekta bilo je nekih početnih problema tehničke prirode vezano za komunikaciju Ministarstva zdravlja i izvođača radova, jer se radi o centralnom tenderu koji je sprovodilo Ministarstvo zdravlja. Nama uopšte nije bitno o kakvim se tu problemima radi, ali ono što je jako bitno u ovom trenutku je da su radovi počeli. Po nekoj dinamici koja je definisana samim ugovorom između izvođača radova i Ministarstva zdravlja, izvođač radova ima rok od 45 dana da kompletne poslove završi. Tu svakako ulazi i objekat u Tijabari. 45 dana, ja mislim da je više nego dovoljno vremena za ovu vrstu i ovaj obim poslova koji treba da se uradi. I sad možda kažemo i to, kako se odvija sada lekarska usluga, da li pacijenti na neki način možda trpe zbog ovih poslova ili je to regulisano da se ipak podmire sve te stvari? To je jedno vrlo važno pitanje i jedan problem koji može potencijalno da bude prisutan, obzirom da nijedan od ovih objekata doma zdravlja ne može biti isključen iz funkcije.
nego u okviru te naše unutrašnje organizacije rada mi ne prekidamo rad u ovim ambulantama gde se obavlja ovakva vrsta radova, nego i poslovi na zdravstvenom zbrinjavanju pacijenata se odvijaju nesmetano, a svakako u dogovoru sa izvođačima radova mi pravimo određenu dinamiku da i oni ne bi bili mnogo ometani, ali uz prioritet da pre svega zdravstveno zbrinjavanje ne bude ometano. Nadam se da će koristiti prilike tokom vikenda kada ova ambulanta ne radi, kada će moći i veći deo poslova da se u tim trenucima odradi.